žrtava poplava u centralnoj i istočnoj Evropi porastao je na 23, nakon što su češke vlasti objavile smrt četvrte osobe u toj zemlji. U Srbiju je stigao nabujeli talas Dunava. Pre dolaska kod nas voda iz Dunavca izašla je iz rečnog korita u susednoj Mađarskoj. Više detalja o stanju na Dunavu znaju naše kolege Sanja Ignjatović-Iker, koja je u Novom Sadu, i Gabor Bodiš, novinar iz Budimpešte. Sanja, kada će talas Dunava koji dolazi iz Mađarske dostići svoj maksimum i šta kažu nadležni, da li može biti nekih posledica? Ono što za sada nadležni uveravaju jeste da će nivo Dunava definitivno rasti, to govore sve prognoze, ali nadležni uveravaju da neće biti dramatičnih slika kada su mesta uz Dunav u pitanju. Ono što je definitivno da Dunav iz dana u dan raste, trenutno je prešao granicu redovne odbrane od poplava, i to ovde kod Novog Sada, Apatina, Bogojeva i Bačke Palanke. Trenutno je kod Novog Sada vodostaj na nivou od 357 centimetara i u utorak se očekuje 511 centimetara. Dakle, ono što je sada slika i koju sada vidite u kadru, dakle, Dunav kod Novog Sada, i dalje smo kod redovne odbrane od poplava. I redovna odbrana od poplava je kada je Dunav na metar od osnove nasipa. Vi sada ćete vidjeti i dakle do koje tačke ide nivo Dunava, a kada u utorak dosegne tih 511, ja ću recimo do kolena, ukoliko bih stajala na ovom istom mestu, bila u vodi. Vrh nasipa je, možete vidjeti gde je vrh nasipa sa moje leve strane, i kada nivo Dunava dostigne metar od vrha nasipa, kako objašnjavaju nadležni, tada se proglašava vanredna odbrana od poplava. Još ću samo reći, kao što možete da vidite, ovde ima i građana na Keju u Novom Sadu. Oni za sada uživaju u ovom lepom vremenu, pecaju, ali kao što rekoh, kako nivo Dunava bude rastao, neće moći baš na ovom mestu da se sedi. Ono što je takođe situacija kada je u pitanju priobalje Dunava ovde kod Novog Sada, to su oni objekti recimo na Ribarcu i na Kamenjaru. Oni se nalaze u nebranjenom području, odnosno vlasnici svih tih objekata svesni su da će voda doći do njihovih objekata. Ono što se ovih dana dešava u tim delovima grada jeste da su ljudi podizali nameštaj na više tačke kako bi barem nešto mogli da spasu. Dakle, to je situacija što se tiče Novog Sada. Ja ću samo reći da je Dunav kod Apatina sada visok 515 centimetara i da se u ponedeljak očekuje 650 centimetara, a kada i ukoliko pređe granicu vanredne odbrane od poplava, dakle, potrebno je da dosegne nivo od 750 centimetara kod Apatina da bi bila proglašena vanredna odbrana od poplava. Što se tiče Bezdana, on će u petak, odnosno danas, on je na nivou od 552 centimetara, a u ponedeljak će biti 665 centimetara i za Bezdan je granica redovne odbrane od poplava 500 centimetara, dok je vanredna odbrana od poplava granica 700 centimetara. Da ne bismo više zamarali ljude ovim silnim brojkama, toliko za ovo uključenje. Ono što je najvažnija informacija za sada, da je ponovimo što smo rekli i na početku, jeste da nadležni uveravaju da su spremni za ove visoke vodostaje, a ovih dana nadležne službe u Novom Sadu pune i 5000 džakova koje preventivno pripremaju ukoliko bude bilo potrebe, a pre nekoliko dana i medije su vodili u magacin Voda Vojvodine, gde smo videli šta još poseduju od opreme koja će takođe biti upotrebljena. Hvala ti, Sanja. Gospodine Bodiš, videli smo da je Dunav već zauzeo šetalište i prolaze po Budimpešti. Vlasti se danima spremaju za poplavni talas. Koje su poslednje informacije? Da li se očekuju neke ozbiljne poplave?
Stručnjaci kažu ovde da neće biti vanredni, odnosno ova poplava neće premašiti onu iz 2013. godine, da će 50 cm biti niži najviši vodostaj. Tako da sve je pripremljeno ovde u Budimpešti, tu postoje slabe tačke, recimo Margitovo ostrvo ili Rimska obala, to su baš oni delovi Budimpešte koji su u neposrednoj blizini Dunava. Sve je do sad pripremljeno, ne znam, više hiljada ljudi je na ne samo u Budimpešti, nego i na severu, znači na severu Mađarske, odakle Dunav dolazi u Mađarsku, znači posle Bratislave. Tamo su ugrožena, do sad više ugrožena područja nego u Budimpešti, recimo i Sent Andreja, kulturni centar ovdašnjih Srba u Mađarskoj, i Sent Andreja je dobila vanredne ograde, džakove sa peskom, i tako dalje. Jedino mesto koje je odsečeno, ali to se uvek računa kod većih poplava, je jedno malo mesto koje se zove Rusko selo, u blizini Sent Andrej, preko puta na drugoj strani Dunava, ali oni su pripremljeni da će biti odsečeni, gumenim i motornim čamcima prevoze i hranu i lekove, i znači sve je pripremljeno, ali su odsečeni od ostalog sveta. Što se tiče Budimpešte, tu se očekuje da će još rasti Dunav, ali da, kao što sam rekao, neće dostići taj nivo 2013. godine. Do sad je poplavljeni su donji delovi, Beogradski kej i ostali delovi bore Dunava, ali to je uobičajeno kod ovih većih poplava. Da dodam i to da su i političari se pripremili, i nema značajnijeg političara u Mađarskoj koji ne nosi sad gumene čizme, a u rukama lopatu, i da bar se to vidi na... Da, dobro, okej. Okay. I koji nosi lopatu i time hoće da dokaže kako i on brani zemlju od ove napasti. Sanja Gabure, hvala vam na vašim izveštajima.